Štrajk u ovom preduzeću počeo je prema rečima radnika štrajkom upozorenja 3. marta, da bi se 10. marta nastavio generalnim štrajkom. Osnovni razlozi za ovaj štrajk su, kako navode, kašnjenje isplate ličnih dohodaka i putnih troškova kojim nisu isplaćivani u celosti. Oni dodaju da su razgovarali sa direktorom i da je on rekao da ne može da im isplati plate koje su jedini uslov da se one vrate na posao. Ali on i dalje govori da počnemo da radimo, da ne može da nam isplati lični dohodak, iz kojih razloga mi ne znamo. Mi tražimo te plate, opet će da ponovim, novembar, decembar, da. Ajde, i da kažem januar i februar, mada mi smo malo i fleksibilni, koliko treba da budemo kategorični i isključivo da to traži. Prema rečima jedna od radnica, direktor im se obratio sa zahtevom da se vrate na radna mesta, ali osnovni problem jeste to što ne spominje isplatu zaostalih dohodaka. Ona dodaje da radnice ne mogu da zaborave na zaostale plate i da će se vratiti na posao tek kada im one budu isplaćene. Tu se sad proteže puno stvari, mi ne znamo uopšte gde smo. I želimo, ako može ili vlast gradska ili vlast, na primjer, iz pokrajine, iz republike, kogod može da nam pomogne, da ostanemo da radimo, mi hoćemo da radimo. Sve i jedna žena ovde hoće da radimo. Jer nas nema ovde 60-ak. Od ukupno koliko nas je bilo, preko 900 radnika. Novi direktor Noviteta zatražio da se prema zakonu o radu odredi razlika između štrajka i narušavanja radne discipline. Sindikalna organizacija organizuje štrajk, ali je ona u obavezi da donese poslodavcu dokaz o reprezentativnosti koji prema rečima direktora radnici nisu dostavili. Ja sam se pismeno obratio i sindikalnim aktivistima, pod znacima navoda, u preduzeću, kao i organizaciji koja u svom nazivu ima ovaj samostalni sindikat, da mi dostave saglasno zakonu sve one podatke koji dokazuju da su oni reprezentativni sindikat. Nikada nisam dobio od njih nikakav dokument koji to potvrđuje, tako da ako u najskorije vreme to ne dobijem, to neće biti štrajk, nego će biti narušavanje radne discipline i samovoljno napuštanje radnog mesta. Direktor Noviteta je dodao da je isplata plate kasnila jer su imali veliki problem sa prelaskom na nove načine poslovanja i plaćanje poreza. On dodaje da je on prošle nedelje uradio zaostali posao vezan za platne spiskove i da je isplata plata počela juče i da će biti isplaćene danas i narednih dana.